Potkovice, konjske iskra koja sreću donosi. To je show, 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 svi za stol, stol, stol. Tebe palimo, idemo, oh. To je show, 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 svi ga gledamo. Laser show, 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 here we go, oh. Na kanal Pink, brzo svi, stiže novi Amici. Prozor vrata zatvori da gori TV. Pojačaj komšije nad jače, romila smeha bez plaća od drugih emisija. Jača, znaš da Ogi je paca i tačka. To je show, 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 svi za sto, sto, sto. Tebe palimo, idemo. To je show, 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 svi ga gledamo. Late night show, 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 here we go, here we go. Dobro veče, hvala na ovakvom dočeku. Sa mnom u studiju večeras izuzetno možda najaktuelnija trenutna ekipa u zemlji regionu. Film o kome se priča, film koji nas vraća u neke događaje od pre 20 godina kad se desilo to bombardovanje. Šta se dešavalo na Kosovu, aerodrom, ulazak mirovnih snaga ruskih. Znači, film, ja sam ga gledao sinoć, momci za ovog zvaničnog, kažem sve pohvale i devojko, sve pohvale. Stano kao da sam gledao neki hollywoodski film sa našim glumcima. Hvala. A ništa utakmica. Ništa, nisam mogao gledamo utakmicu zbog vas. Ali dobro, pričat ćemo večeras u filmu, gledat ćemo inserte, možda podeliti neku kartu, to sam zvore pitam. E, da. Da, možda pitao i svi živi. Da, možemo. Možemo. Utapkaćemo. Utapkaćemo, da. Dobro, veliki aplauz, Miloš Biković, Mijedar Gradoljić, Aleksandar Radojičić, Milana Radulović i Kubura, Aleksandar Srećković. Da, na samom početku, da, pošto ćemo zaista pričati o vrlo ozbiljnim temama, jedan, zaista, ne znam da li ste vidjeli ovaj klip, sve mene i par, ne, klip nije baš ozbiljan, jer ipak, ja kažem, u svakom vremenu bitno je da se rađamo, što je moguće više, ali jedan momak je baš direktno objasnio svima kako je on, gde i kako je rođen, kako je nastao. Ajde. Molim vas za početak ovaj večer. Pa sam se ja rodio i... Po kom sam dobio ime? Ja sam prijamo dobio ime. Ovo je zastava što jadim. Ja sam prijamo dobio ime. Šta ću da vam demonstriram i da vam kažem kako su se moj tata i moja mama pravili mene u njega. Prvo tata se dao ovde, tamo mama. Malo su se ljubili, ufatali, onda su izašli. Mama prešla tamo, na ona druga vrata, i dole ovako sedala. A onda moj tata otvorio, ubalio gaće i ofatio je ovako. Tu, i ona je ovako radio. I posle 9 meseci ja sam se rodio ovog stojadina. Da li imate sličnu priču? Ne, ali mama 9 meseci nije izlazila iz stojadina. Kapiraš? Rekao je, posle 9 meseci ja se rodio u stojadinu. Ne znaš te. Kada je bio svedok. Da li imate sličnu priču? Možete na crtu izaći? Znači, da nije... A ti mu BMW, on je u stojadinu. Ja sam uskraćen za te informacije. Možete ih bolje, ali svaka čast ovo momčini, stvarno, svaka čast što je opodelio. Ljudi, za sam početak... Bio iskren čovječ. Hvala. Svaka čast njegovim roditeljima, oni su mu ispričali sve, razumiješ. Da, da, da. Tajnje nema u toj porodici, nema tajnje. Pošto sam najavio, gledat ćemo iscrti svima, prvo da vas pitam, šta mi ovim filmom predstavljamo? Miloše, ti Rusija, Srbija, koprodukcija. Jeste, da. Pa to je srpsko-ruska koprodukcija. To je možda u istoriji, koliko ja znam, prva srpsko-ruska koprodukcija kada je u pitanju film na velikom platnu, od kada su Srbije i Rusije samostalne države. Tako da mislim da je to, zato je to neki istorijski film na neki način. Jeste, dobro. Ovaj film je zasnovan na istinitim događajima. Znači, te famoze 99. pred kraj bombardovanja, prvozak mirovnjaka, Rusi upadaju mimo da NATO zna,
izuzimaju aerodrom Slatina, je li tako? Da. A dobro, više inspirisan, mi koristimo taj termin, inspirisan istinito. Ja sad, zato što stvarno postoji mnogo fikcije, mislim, mnogo mašte postoji u filmu, ali je, eto, inspirisan jednim istorijskim trenutkom, to je taj moment kad su ruske mirovne snage došli i zauzele aerodrom, a pre toga grupa specijalaca. To je da. Ja, onda možemo pustimo insert i svijel, evo malo kako to izgleda. Kubura, životna uloga, konačno, mislim, ono... Nikad više neću oponoviti. Da, ovaj, kad pije ko smuk. Ako preživim, hoću, ali... Da, ovaj, možemo da vidimo taj insert, da malo i prokomentarišemo. Aleksandra je također jako dobra uloga, policajac, hvala, albanskog porekla, je li tako, ali prijatelj našeg Vuka. Eto, i toga ima. I toga ima, da. Jest. I Milena, ja sam rekao, doktori bez granica, možeš svuda da se pojaviš kao doktor, kao je ozbiljno. Možeš u nekom slobodnom američkom filmu, ja te ne bi razlikao. Hvala. Je tebi bilo teško da snimaš ovo? Ne, meni je bilo zadovoljstvo da snimam sve ovo. I kakav je onaj Rus što si ti smola s njim u filmu? Samo da pauze sad sećanje, zašto pre godinu dana. Miloše, ne mogu više ovo. Ja, kako ste snimali ovo? 9 mjeseci. Mi smo rodili taj film. Koji mali. I kako vam je film rođen? Pokaži mi, molim. Počeli u Stojadinu, evo. Ja, evo sad. Mi smo imali Stojadina. Na snimanju. Sad stanite. Mada zatim ti u autobusu. Da. Nema, ne, da. Neću se. Dobro, ajde imamo insert, molim vas, režija. Da vidimo malo, da vidite. Ja sam gledao sinoć, hvalim se. Jako dobar film. Iako traje 2 sata, brate. Za sve pare ste snimili. Pa, dobro, preko 2 sata. Pa na šta, nekad se ljudi... E, ovo je Kubura, verovali, ne? Naša cel zahvat aeroporta Slatina. Berijom i držim pozicije do prihoda miratvorcov. Čuješ mene? Ovo je sad moja država. Mi nismo banditi, kod nas postoji zakon. Mi smo zakonu govorili. Mi smo zakonu bili. Kako zakonu ti pričaš? U našoj situaciji to ništa ne menja. Ljudi, evo, zaista svjetska produkcija, svjetski izgleda. Htio sam pitam gdje je snimano. U Rusiji, u Srbiji. Djelo je kao da je na Kosovu, stvarno djelo je, ali... Pa dobro, da, gdje snimali smo Zlatibor tamo dole, kod Štitkova i tako. Da, taj deo. Mislim, blizu Kosova. Da. Dobro, kakvu poruku šalje ovaj film? Oće ovaj film moći da se vidi širom svijetu u Rusiji? Čujem da su odlične reakcije. U Rusiji je, kao i u Srbiji, ovaj film u vikendu, malo proširenom vikendu, koji je emitovan, najgledaniji film. U Rusiji, dakle, najgledaniji od svih filmova, i američkih, i stranih, svih drugih, i kod nas također. Dakle, imamo 2 tržišta, na oba tržišta u prvom vikendu najgledaniji film. Svaka čast. E sad, da li je ovo putanje da može i naša priča da se čuje? Pa da, ovaj film je prodat u preko 30 zemalja sveta. Kojih? Pa, ne, mislim, ja, koji god dobro tačno, je nego da ne znam 30 zemalja sveta. Italija, Engleska, Francuska. Dobro, otišao je na zapad negde. Bađe. Nemačka, Francuska, top. Engleska. Naš distributer za ovaj film svjetski je kuća iz Londona, Amadeus. I partner je 20. vek Fox. Tako da to su svjetske kompanije i može, naravno, zato što je film kvalitetan, zato što je njega dosta uloženo, zato što je raskošna produkcija, ne razlikuje se od hollywoodskih. Uopšte. Zato može da se naša priča na neki način iz naše perspektive čuje. Nije kao filmovi koji su nas u poslednjih 20-30 godina prikazali u jednom lošem svetlu. Ovo je drugačiji film. Da, dobro, Francuzi, ono, pošto im bomba ne radi koja je pala tamo, da. Ali da li je to i humani gest, ali dobro. Ovo je vrlo zanimljivo. Ali stvore, će se Albanci ljutiti ako budu gledali ovaj film? Jer to sad ih niko ovako nije predstavlja. Evo, recimo, mislim, mene zove deo... emisiju za mjesec dana, pa ako ti se odazovemo, onda se nisu ljutili. Jeli, a tebi bilo teško da igraš ulogu najvećeg negativca, ali ozbiljno, ovaj film. Vidi, gledalci su slali kad sam objavio da ste vi gosti. Ja ne mogu da verujem kako ste bila. Zašto Kubura? Zašto njega? Da, Kubura. Zašto sam mora? Ja smijem ja da dam sad spin? Ne smijem. Nemoj je da otkrivaš nešto. Ali... Ali otkrivamo, ne znam ja. Pa ne, da... A nemoj. Dobro. Nemoj. Okej. A ovo? Čekaj. 2 sata kasnije. Je li bilo teško zaista igrati najvećeg ono egzekutora, negativca? Pa nije bilo lako, pazi, ali je prosto dobar scenarij koji smo naravno razrađivali pre svega
Miloš i Miki s naše strane, ali je moj lik zapravo najbolje u samom startu bio je napisan, vrlo je onako jak, nije bilo lako, ali nije bilo ni, kako ti kažem, bilo je teško, ali bilo zadovoljstvo, pošto je prosto akcija, zadovoljstvo je što si se tukao protiv Miloša i da možeš da privatno akcija da se ibiskališ. Akcija je bila na, dosta na meni i na Mikiju koji smo u toj priči ali stvarno podsjećate baš ono kao da ste stvarno to. Ja njih zovem dva vrana gavra. Da, pa dobro da jesmo. Tako zato su oni tamo sa strane. Ja, malo ga vranišem. Ja sam napravio ulogu, Kubura je napravio stvarno ulogu, možda jedan od najboljih negativaca u srpskoj kinematografiji. Ono, što ne govori dobro o meni. Da, ali vidi sad kako te vidi Hollywood, brate, kao takvog, ko znaš gde ćeš završiti se. De Niro je rekao, čisto da znaš, De Niro je rekao, samo dobar... Da, za tebe. Samo dobri ljudi mogu dobro da igraju negativce. Tako da... Bravo. Evo, pitanje je bilo... Za Srećkovića, da li si svestan da izgledaš seksipilnija nego ikad? Za? Ja treba da odgovaram. Pa samo reci da svestan sam. Da, jesam. Za moj styling je zadužen Aca. Mislim, to je sponzorski sam obavezan to da kažem. Vas dvojica ima poslije jednu zaista onda prigodnu igru i zadatak i vidjet ćemo vas dvojica kao modni stručnjaci šta i kako. Čitaću pitanja pošto ih je baš mnogo, ali pre toga idemo na sponzore. Tako, nismo stigli sponzore, spomenemo i odmah prva igra vesela onako uz naravno nastavak priče. Tijana, dobroveče. Dobroveče, dragi gosti. Ja bih samo pre toga zamolila ako možemo za fundaciju Budi human za malog Strahinju da pošaljemo poruku 620 na 3030 da mu pomognemo, jer mu se, nažalost, stanje pogoršalo, pa svaka poruka je značajna za njega. A sad kad ćemo to uraditi, onda krenemo sa našim sponsorima. Naravno, tu je Vajkiki. Uvek vaše pravo da izgledate lepo, da budete obučeni kao Ognje, na primjer, ili kao ja. Uvek lepo sređen. Tu se nalazi kod tebe nešto najbolje sa juga, spremno za naše dragi goste. To ćeš kasnije otkriti. Ajde, odmah ću da pokažem. Ajde, da se ne čeka. Momci, devojko, producenti, evo. Wow! Veliki aplauz za naše sponzore. Balkanska mezija. Da ti je žao da piješ. Popipa, sipaj nešto drugo. Sada sam ja zvonio, da stoji na zvijek. Za dragi namet, tu je folinomel sa medicinskom namenom za policistične jajnike, protiv akni, mioma, bilo kakve probleme da imate, obavezno poručite, posjetite njihov Instagram profil, a tu i Hotel Putnik, divno mesto za odmor na Koponiku. Voucher je spreman za naše dragi goste. A ono što se nalazi u centru Beograda, to je restoran Mokum u hotelu Amsterdam na poslednjem spratu. Divan pogled na ceo Beograd. Ja moram da pohvalim sjajnu menadžerku Nevenu koja mi je poslala toliki voucher da nije mogao da stane u studio. Tako da Nevena sledećeg utorka unosim voucher pošto nije mogao da stane, ali restoran Mokum, hotel Amsterdam da se poseti. Voucher večera za dve osobe. Tako je. Uz divnu klopu. Da, dobit će ovako sad usmeno, a sledeći put delim vouchere. Eto. To je to, možemo da pređemo na... Ajmo da vidimo ovo, narod voli da gleda, odgovara ili daje vam mogućnost da odgovorite na pitanje. Ili da. Izvini, šta je ili? To me uvek zanima. Ili je, evo ovako. Šta je to? A ako to ponestane, imamo pića. To je buđ. Je li to posao? To je buđ. Buđ, imate hleb s malo buđi. Nekad je bilo mrsno sad. Aleva, paprika i nutella. Ne možete da vidite ovo... Mislim da je ovo neka čak i pseća hrana u kombinaciji. Piće je još gore. Ovo ne znam šta je, ni ovo ne znam šta je. Delo je baš grozno. Tako da, momci, molim vas, odgovarajte i devojko. Imamo kako kuvara. Tako je, tako je. Da. Krećemo. Miloše, krećemo od tebe. Da li postoje glumci koji ti manje leže kao partneri u filmu? Ukoliko da, navedi ime. Koji mi manje leže? Pa da. Koji te nerviraju, da tako kažem. U ovom filmu. U svakom. Hvala Bogu. U svakom filmu. Pa imamo dosta ruskih glumaca. Možeš da kažem. I najverovatnije... I najverovatnije neće gledati. A i ako budu gledali, verovatno mi neće verovati. Neće razumeti. Evo, tako da mogu da kažem da mi... Sa glavnim glumcem sam igrao, ovo je drugi film koji smo radili zajedno, Anton Pampušni. Što igra Andreja, dobar frajer stvarno. Evo, on mi ne leži kao glumac. Mislim, ne leži, manje mi leži. Sutra u svim novinama. A što? A što, Milo,
možete, bre, to je. Ali ću ni da pojedemo. Pažalosta, ne bi to že tako je tvicilo. Ne, to je zato što Miloš je to indisponiran, ipak je on frajer i sad Miloš frajer i ne može on to. Ne, ne, ipak je on bolji frajer. Jes. A što da onda ne leže? Pa volim ja da ležem. To kad ti budeš bio pogledat. Izbjegao si da pojedeš. Da. Za Miodraga. Pojezdi. Da li bi više voleo da igraš neku drugu ulogu u ovom filmu, konkretno, a ne albanskog teroriste ulogu? U ovom. Ne, ja bih volao da igram glavu. To su vam lakše pitanje. Ne. Gdje pseća hraša? Pa, ovaj, ne, mislim, ne bi voleo. Zato što ne, nema te ulogi, drugi. Da, te druge. Možda da je napišem u drugom delu. Da. U nastavku. Seriji će biti. Su, da, super, super pitanje je bilo za mene, stvarno. E, ali sad samo jedno pitanje za vas dvojicu. Jeste imali malo ono kao stvarao u glavi taj kao pucam na svoj, znaš, da se stvarao istripi, da ti to kao pravio neki... Pa ne, nisam, ja, ovaj, to je ono nešto što sam teo kažem na početku, pa nisam uspeo. Da, ovaj, ono što si pitao, kako će Albanci da reaguju. Ja stvarno mislim da neki Albanci, zašto se ne bi identifikovali s Fadiljem kao junako? Da, naš, da, ja sam rekao, nije svi, svi su različiti tamo. To ću ti kažem, znaš, to je, tako je, bilo je, znaš, bilo je stvarno u tom nekom ludilu je bilo i ljudi koji su bili prijatelji, to veliki prijatelji između ove, Srbije i Albanci, znaš, tako da, eto, to mislim da je stvarno važno što da, imamo u filmu. Da, kažemo, kod nas u filmu negativci nisu Albanci, nego teroristi. Tako je. E, pa to sam ja rekao, da. Tako da, da. Nisu Albanci teroristi. Da. Sasvim slučajno govori i albanske, ali ne samo albanske. Pa dobro, ne. Da. Da. Ajde, puci, ajmo da Kubura. Kubura, idemo na da si gej. Koji je? Da si gej. Pa njemu navedi koja dva muškarca prvo, definitivno... Prvo, kako misliš da sam gej? Neka, u nekom narednom životu. Ako si... Navedi koja dva muškarca... Samo idemo, Kubura. Koja dva muškarca? Koja dva muškarca bi definitivno bila po tvom ukusu. Ili ajde, možda da si žena. Ajde, tako lakše. Ne znam šta je gore, pa da sam žena. Dobro, jedan je sigurno Aca Radojičić. Je to zato što te obukao već? Nećeš mi imati nikad. Pa ne. Upravo zato. Da. Upravo zato on je za mene nedostupan. Da, da. On je za mene apsolutno nedostupan. A, ovaj, drugi, pa kako ti kažem, neko, ako postoji neko malo onako kurpulentniji od mene, verovatno Schwarzenegger, na primjer. Oh. Ali on je manji od tebe, znaš što? Pa ne, ali kao šir, kao da se ja osjetim kao mali, kao nešto. Kao bolje, zaštiti. Pa da, osjetim sigurno. Ma uvek sam ja dominantan, daj jednom da. Ja kao... Da ga gledaš svojim okicama. Pa da, kao da. Nek reci mi da će sve biti uredno. Arni. Volim. Aco. Dobro sad. Ok, dobro, ne. Sa kojom glumicom bi voleo da imaš seksi scene u filmu? Ovo je čista diskriminacija. I od glumica iz filma? Pošto mi nemaš tu... Ne, ne, generalno iz... Domaći glumica. Sa kojim gevima iz filma? Tako da počne. Od početka. Prva. Ko ti prvi? Pa dobro, ali na to pitanje smo odgovarali već dosta puta. Ovaj, Charlize Theron. Bo, eto, prva. Našim tvojim koleginicama. Ono. Pa već sam imao, eto, sa Nionom i sa Ivom, ali pošto Ivi dečka znam, sa Nionom. Najbezbolnije što sam već imao. Lepo, lepo, iskreno. I za našu damu. Pozdrav za Nionu. Koji od kolega iz filma ti je najprivlačniji ili najviše po tvom ukusu? Pa to je... Koji kolega iz filma, da, izvoli, da. E, sad stara da vidi. Pa da, ali dobro, to je stvarno... Pa dobro reci kakve veze ima Biković je ovako rekao koji je najgori. To bi bilo pitanje za Milenu ako bi mogao. Pa evo da kažemo Ac. Ja! Zato sedimo na stroj ovdje. Zato se, ne, pa to je ipak najbolji, hoću da kažem, to je ipak najbolji drug mog dečka, pa da ostanemo u krugu porodice. Tako je samo. Eto, nisu bila teška bio pitanja. Najbolji. Bio najbolji. Bio. Ja ne mogu da verujem kakvi su. Tačno je, svi ste glupci, to je tako bludan posao. Pa vidi.
Jer to... Prošli su lako, nisu ništa. Da, vidi, baš su bila. Znaš kako su bila pitanja? Ja, evo, da ne bude... Ali daj da se ne baci. Mička, Mička, smo baš... A koje je bilo drugo pitanje za Mička, molim? Ne, da li misli pa da je to bolji glumac od Vuka Kostića? Ajde, eto ti sad. Kolege su te uvalile. Ne mislim. Daš mu kamo, daš da li, to je vrlo jednostavno. Da li hoćeš da mu ti izabereš jednu pitanju? Neću. Toliko je bilo pitanje sa... Nina, ovo su naša, imamo ovo su sa Instagrama. Evo, ti slobodno pročeštaj i šta ti zanimljivo pitanje. Jer mnogo je bilo za film pitanja, ja ne mogu da otkrivam, znaš, i to ne bi bilo u redu. E, sad ćemo da skočemo malo, vidimo kako je bilo na premijeri filma u Rusiji. To nam je sljedeći, što se kaže, VTR. Da vidimo i kakve su bile reakcije. Malo, moja koleginica Aleksandra je bila tamo. I vidjet ćete, i da kažem, sve što večeras ne stignemo, da vidimo na mom YouTube kanalu, ekskluzivno ćete vidjeti integralne verzije Aleksandrine posete Rusiji, šetnja sa Milošem, šetnja sa Radonjićem, koji ladno može da bude turistički vodič. Tako je lepo pričao o nekim građevinama. Tako je smišljao svaka čast. Vrlo je bilo verljivo. Stvarno vrlo verljivo. Dakle vam pare za film. Ti si pregovarao s producentima. E, da vidimo kako je bilo na premijeri u Rusiji, ljudi. Da li ovaj film može da plasira našu priču što šire, što dalje? Прежде всего, в истории реальных живых людей, в том, как важно оставаться человеком даже в нечеловеческих условиях, о силе духа, о братстве, о дружбе. Героиня моя девочка-снайпер. Очень было важно, что это не пятый парень в команде, а что просто она очень сильная женщина. Очень было интересно работать на первой. Ne, pričaj, ti pričaj, nemoj da se približavaš jer ostaje sjajno. Ne, videli smo. Pa bit ćete zlati. Ajde, pričaj. Neću, pa pričajte sami. Ne, pričaj, ne znamo pitanje, ajde, pričaj. Kako se, kako je bilo pitanje? Ja, šta kaže? Šta kaže? Kaže, koju ulogu igraš? Aha, nisi gledala film? Godine. Mislim da ću više osluškivati reakcije publike, pogotovo ćemo sada gledati na ruskom, ali isto tako će biti u Sava centru 19. Publika koja će gledati u Srbiji je mnogo emotivnije vezana za cijel taj period u kojem se film bavi. Ovdje će vjerojatno biti reakcija, naravno film ima više nivoa kvaliteta, film je s jedne strane vrlo, vrlo ozbiljno urađen akcioni film, što je zanimljivo i za publiku koja čak i ne zna šta se dešavalo, mislim, u drugim nekim zemljama, koja ne zna što se dešavalo na Kosovu. Koliko je odgovornost na vama, s obzirom na to da je ovo pa sigurno prvi put da će veće i širije auditorijum čuti srpsku stranu priče? Mislim da je važno to, zato što će u ovako jednoj moćnoj produkciji, kao što je ruska, ljudi moći da po celom svetu vide na neki način prvi put događaje iz 90-ih gdje Srbi nisu prikazani kao negativci. I ja sam, ljudi, majke mi, ponosan sam na vas na ovoj premijeri. Toliko ozbiljno izgledate. Mi odraš ti kao ako progovoriš gotovo, znači kraj, tako da leš iza, tajna najveća će biti otkrivena, Miloš profesor. Tako da, stvarno, kakvi su, Miloš je tamo, dobro, i Mičko, vaši utisci malo u Rusiji, evo Milena, ti kako su na tebe reagovali? Da. Pa ne, nije o meni prvi put, ja tamo idem svaki mjesec skoro, zato što, pa da, mene nekako strašno prijala ta ruska atmosfera i ja govorim ruski, već sad onako, skoro, mislim, tečno, ali sa greškama i onda se upoznajem tamo s ljudima, imam drugare, ostajem, a što se tiče premijere, bilo je stvarno prelepo, zato što je reakcija bila neverovatna, mi smo se samo nadali da će tako isto biti i kod nas, a kod nas je nekako bilo još jače. Pa dobro. Stvarno imam dobru... dobru šansu da plasira i jednog Aleksandra i drugog Aleksandra i Milenu u rusku orbitu, a Milena je već onako dobila... Ne, Miodrag, ne. Miodrag je već rešio da će bude ruski producent. Ja sam izabrao... On nema te ambicije. Ali stvarno ima dobre šanse i ovo Milena stvarno radi na tome i... Vrlo dobro ono govori ruski, tako da mislim da ćemo imati još jednu zvezdu na sigurno. Boga mi, kako je krenuo Miloš kada otvore ova vrata, da li će ostati neku Srbiju od glumaca, vidjet ćemo u nekom narednom periodu. Poslednji nekih zatvori. Mene je Miloš posavjetovao, ja sam bila na drugoj godini fakulteta i on je došao nama studentima kao profesor da kaže da treba da učimo ruski, da se otvara to tržište, da su tamo šanse velike i ja sam ga poslušala i tako sam počela da učim. E sad, godinu i po dana kasnije se desio ovaj film sasvim slučajno, naravno, ali eto, nekako je sve to...
Ništa nije slučajno. Ma nije slučajno. Ma ništa nije slučajno. Dobro, ljudi, šalju poruke, mnogo poruka stiže. Evo, stigla su i dva neobična pitanja, pročitat ću vam odmah. Aleksandre, kad bi se probudio ujutro kao žena, šta bi uradio? Ko je Aleksandar? Aleksandre. Zna se koji. Kako šta? Kako šta? Pa, našminkao se. Ne, ne bih se našminkao. Nego? Istuširao bih se. Stvarno? Sve bila luda noć. Znači, odmah ti proredio taj ženski gen. Može li Biković, pazi pitanje, može li Biković napraviti 10 trbušnjaka? Da ih napravim. Ne, ne znam to. Osam. Ne, ja? Šest, brate. Šest. Six pack. Six pack. Ne moraš to pijet možda. Da li mogu napravim? Da li mogu? Pa mogu da napravim. Možeš. Deset je baš onako... Zahtevno. Pa nije baš mnogo zahtevno, dobro. Ja, ali, može, da li moguće da, da li moguće delujem baš tako? Da, čovjek na Instagramu postavio pitanje. I dobro. Pitaju da li se snima Južni vetar, da iskoristim priliku i to drugi deo serija, to stižu pitanja. Snima se. Snima se? Snima se i serije film. Opa. Da. I kad će to da izađe? Će da izađe. Ne znamo to nikad. To se snima pa ćemo da vidimo. Vidjet ćemo. Mislim, 2020. Tako je, 2020. Pa dobro, to će brzo tebe sledeće godine. Godine sad, sad još malo počinjemo da snimamo. Bravo. Da. Kubura, Ruskinje, kako si ti reagovao na Ruskinje, kako su Ruskinje reagovali na tebe? Uvijek da li... meni ima teška pitanja. Pa ne, ozad, to ja stiže, ne, ja hoću da ispoštovi publiku. Ja nisam uopšte reagovao na Ruskinje, moram priznati da ovaj, nije bilo ni prilike, meni niko nije prilazio. Ja, za razliku od Milene, ovaj, ne, tek sam počeo da učim zato što ti ruski misle jezik. Da si one uzbek, meni one, priđu, one počnu pokre. Govore na albanskom, ja ih gledam ovako i onda odu. I oni nešto neće ljudi. Oni nešto pričaju i kao pokazuju ovako. Da. Ove, ne, bilo je stvarno, ja za razliku od Milene nisam imao mnogo prilike da provedem ovaj, u Rusiji nešto mnogo vremena. Ja sam sve, kad smo radili, snimali tamo, bio na pod dan, dva, zbog svojih obaveza ovde. Ali sam ovaj, tamo na premijeri samoj video da je... Ja nisam očekivao tako veliku premijeru, da to tako sad baš veliko izgleda. Ali to je bilo stvarno grandiozno. Stilista, te ubrzavate stilista, nešto. Ne, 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 kaže mi da skratim ovaj, prslu, kaže, dugačak je prst. Ovo, ja za Ruskinju ne znam, stvarno, pošto ne znam Ruskinju, ne znam šta su mi dobacivali, stvarno, dao su me kritikovali. Sigurno neke gadnosti, ja nema nije veze, pa kao, doći ćeš do toga. Da, on je Brus, to na ruskom po drugu ima poruku. Ja ne znam u Rusiji šta to... Da, po druga poruka. Da, po... E, ljudi, gde možemo podeliti karte? Za Beograd ili gde idete, gde su sledeće? Mnogo vas pozivaju u sve gradove, dođete, da ćete se pojaviti od Austrije, Banja Luke... Sutra imamo Banja Luku. Imamo tri. Sad će biti haos, samo da mi kažete šta i kako. Drugog imamo Valjevo. Neke dve karte. I dve karte, vidi ovih dve karte. Koliko si mislio? Dve karte, ja ću kupiti dve karte. Ne, odakle se javi da tu probamo da je. Mislio sam si rekao, imamo Valjevo, Podgorica. Koliko vi možete, ja. Koliko ti tako idemo? Podelit ćemo 12 karata. 6 puta 2. Mi koji ćete ruski megaloman samo u grupama. U grupama, 2 puta 6, dobro, 6 puta. 6 puta 2, podelit ćemo 12 karata. Pa eto, može da bude ili preko tvojeg profila. Može, ili imate vi film možda, profil ili nešto? Može, može. Balkanska Međa, profil na Instagramu. Molim vas, pošto će meni sad blokirati Instagram. Znači, idite Balkanska Međa, profil i onda će ljudi tamo preuzeti i... Šaljite poruke na Balkanska Međa na Instagramu ili na naše profile Radonjić, Radojčić, Biković i tako. I mi ćemo da vas... Prebacimo na Balkan. Da kažemo nema više karata. Okej, okay, dobro. Mi ćemo da vam prodamo po razumnoj ceni. Tako, bravo, dupla za, tako. Da naplatiš prodatu kartu. Meni su